Pozdrav narode, danas pravim makarone sa sirom. Evo ovako, potrebno nam je sada da ukuvamo prvo makarone. Obavezno posolimo 1-2 kašičice soli. Tako, to će dok provri. Ovdje ću sada da pravim preliv za makarone. Uzet ćemo 4 jajeta. Znači možete i 3. Ja volim kad to ima više jaja. Op. Što se tiče makarona, najbolje da budu na pola kuvane. Jer će se kasnije u rerni dodatno zapeći. Dodat ću i ovdje ovako kašičicu soli, slanje i kajmak i sir, znači pravim sa sirom i kajmakom. Voda vri, sipam makarone. I kuvat ću nekih 5-6 minuta. Da budu znači na pola kuvane. Sada dodat ću prvo kajmak. Sir ću staviti na kraju, jer sir želim da mi bude, da se vidi u makaronama, da se puno ne zrobi. Znači ovdje imam neki 150 grama kajmaka. Sad ću izmuljati prvo ovo. Sad sam probao, kajmak je mladi, dobar. On će se lijepo istopiti i pustit će svoje masnoće. Tako da mi ulje u smesu ne treba. Znači ne treba da dodajem ulje u smesu, imam kajmak. Zemljanu činijuću da stavim u rernu da se lijepo zagreje. Pošto je ona od zemlje, da ne bi posle stavljao makarone u hladnu, pošto treba da se dugo zagreje. Ova zemljana stavljam znači u rernu da se zagreje. Makarone s vremena na vrijeme promiješajte. Dodat ću ovdje sada i 200 ml mlijeka, to je jedna čaša, jedna kafanska. Ako bude trebalo još, ja ću dodati, ali ja mislim da je to to. To smo napravili, sad sir. Ja ovdje imam sitan sir loznički. Lokal patriota. Znači pola kila sira imam ovdje. Ovo je ko pavlak. Mislio sam da je malo krupniji. Ali nema veze. Zato ga neću mnogo ni mešati, kako bi malo se vidio i u makaronama. To je to. Neću mnogo da miješam sir. To je to. Sad kad se makarone skuvaju, spojit ću sa ovom smesom i stavljam u rernu da se zapeče. Još 1-2 minuta. Uzet ću malo da zamastim, znači ovu posudu, da posle ne bi zalepilo. Ja uvijek koristim svinjsku mast, znači za sve. Lijepo sa svih strana. Sad vraćam u rernu da se zagreje dodatno. Makarone su gotove. Znači 5 minuta sam držao ove tačno. Kada procedim i sipam ovdje da pomešam. To je to. U smesu. Lijepo promešati, se sjedini. To dovoljno tečno. Probajte da li je slano, probajte slobodno ovako smesu. Dovoljno.
vruće. Sad malo lepo utisnemo. Taman kao da je mera za ovo. Ovakve zemljane posude imate da kupite u grnčariji braće Šunjevarić. Znači i male, i velike, i zemljane šerpe, i zemljane lonce, sačeve, znači sve imate kod braće Šunjevarić. I što najbitnije, znači kvalitetno je mnogo, tako da ne morate da razmišljate da li će, ne daj Bože, pući na šporetu ili tako nešto. Evo ovako. Odozgo možete potrusiti, znači da naspete i susam, kačkavalj, šta god. Ja hoću da se prisjetim starog recepta kada je mama pravila, a i moja baka je pravila isto ovako. Znači, klasik bez ičega. Znači, sir, kajmak, makarone, so, mlijeko i to je to. Valjda nisam nešto zaboravio. Dodat ću malo još mlijeka ovdje, da zalijem, da operem taman učiniju. I da prelijem preko, da ne bude znači suvo, da bude malo u tečnosti. Op, na zdravlje. Znači, otprilike ne mora tačno u meru. Znači, sada stavljam na 180 stepeni, znači nekih 20 minuta do pola sata. Evo kako izgleda. Držao sam pola sata na 200 stepeni. Znači, bitno je da se lepo uhvati korica, sve zavisno od redne. Znači, najbitnije je da se lepo zapeče odozgo i to je to. Sad ću malo da ostavim da odstoji, malo što bi reklo da stane. Će biti kao burek. Ljudi, jedva čekam da probam, znači 10 je sati, ja sam gladan da doručkujem nešto, znači jedva čekam. Samo malo da se hladne i onda... Sada da secnem. Sečem kao burek. Hop, hop. Da vidimo kako je i ovo, ljudi jedva čekam na probu. Ljudi, ovo je odlično. Još taman sam gladan. Top. Pozdrav narode. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga obavezno. Zapratite me, to će mi značiti mnogo. I podelite ga sa prijateljima, sa familijom, sa najbližima. Stvarno je recept odličan. Znači odličan. 10. Ćao.